Zdravo svima, evo mene opet, nakon dugog nesnimanja ASMR klipova, ali iskreno nisam imala baš ni previše vremena za snimanje, jer ovo ipak uzima vremena. Bila sam u pokretu puno, obilazila neke gradove u Bosni, iz kojih sam dobila pozive, ne zbog ASMR, nego drugih razloga, tako da sam obilazila te gradove i tako. A rekao sad da snimim neki klip koji neće biti baš predug, ali kontam, pošto nisam dugo snimala, da napravim nešto makar do idućeg klipa koji će mi trebati malo je komplikovaniji, jer hoću da napravim, pošto imam te neke requests od vas, od nekih od vas, da napravim kao onaj binaural klip, što znači da su to oni klipovi koji se snimaju sa 3D mikrofonom. Međutim, ja nemam taj 3D mikrofon, tako da ću morati improvizovati i malo čačkati, pa se nadam da će to ispasti ok. Pa vidjet ćemo šta će se desiti. Uglavnom, ovaj klip će biti, hajmo reći, da zajedno probamo nešto, što ja do sada nisam imala priliku probati. Sad ćemo vidjeti šta je to. Jej. Mini Oreos. Dosad koji god probao mini Oreos, ko mi je god rekao za njih, rekao je da su ukusni, da im se sviđa i tako, ali ja ne znam što ih ja do sada nisam kupovala. U biti ne jedem puno nezdravog, ili kako ću reći, ne jedem svaki dan ovakve stvari, iako mi se jedu, to je disciplina. Izbjegavam pretjerivanje. Radije voće nego ovo, ali nema veze, te Oreos moram da vidimo o čemu se to sve radi. Nebitno, hajde. Ovi Oreos su mali, mini Oreos. Mala je i ova, kao što vidite. Nadam se da se nisu izmrvili. Sad će se sigurno izmrviti. Jao, izmrvit će se sve. Ali nema veze. Volim ove zvukove. Ja sam mislila da su Oreos američki, ali kad sam čitala ove stvari ovdje, samo sekundu. Nemam pojma odakle su. Je li Austrija, je li Španija, nemam pojma, ne piše nigdje Amerika, tako da sigurno nisu američki produkt. Nemam pojma, možda jesu. Nebitno i to. Ne volim što u cijeloj ovo je 115 grama, a u 100 grama ima 37 gdje piše 37,5 grama šećera. Jao, braćo moja. Previše je to. Ali nema veze, nekad valja i malo šećera. Ok, znači zajedno ćemo probati ovo, da vidimo šta je reći. Ok, idemo dalje. Ok, da vidimo kako ćemo ovo. Ako vam je preglasno ovo sve, smanjite. Zanimljivo je pakovanje.
ne volim kad je plastika u pitanju ili ovo, jer u većina slučajeva ovo čudo otpadne. Ovaj dio otpadne i onda moraš prstom probijati. Jel se to vama ikad desilo? Sad ćemo vidjeti. Probat ću da ne pokvarim ovo. Oh my god. Zalijepili su ga. Ako sad bude neki jaki zvuk, pripremite se jer ovo je stvarno jako. Ne mogu da ga otvorim. Bukvalno ne mogu da ga otvorim. Evo ga. Ode. Jao, jesu ga. Moram se odmoriti. Ali stoji ko da je guma ovo sve. Jesu mali. I ovako se dešava isto da ovo ostane sa strane, tako da ću probat sad. Ne volim ovaj zvuk. To je to. Trebala bi ja dobiti neku kompenzaciju za ovu reklamu što im pravim. Jer sam trebala cenzurirati. Ok, znam da neki od vas ne vole zvukove žvakanja hrane. Ja lično volim, a neki od vas isto tako. Pa eto, ako ne volite te zvukove, onda ovaj klip sigurno nije za vas. Počevši od sad, jer ću uskoro i da probam ove male stvarčice. Ok, idemo na probavanje. Kad piše mini Oreos, čovjek misli da su onako prilično mali, jer normalni su možda 2 centa u širini. Ali ovi su znači pravo mali. Tako su mali da ima ono pravilo kako da se jedu ovi Oreos, to znači da se odviju i da se ovo bijelo poliže ova krema. Izvinjavam ako to zvuči malo čudno, ali što jest. I onda se pojede keks. Tako da ćemo sad vidjeti na što to liči. Znači, odvrni. Nema se šta odvrnuti jer su tako mali. Da probamo. Otišao je jedan. Idemo i drugi. Jako je mekana ova krema. Ne znam je li zato što su vrućine svakako pa si stopilo ili je takva. Nema više. Slatka jest. Nije pretjerano slatka, ali ipak ovo je malo, tako da možda nisam ni osjetila baš, ali jest slatko. Ali ja mislim da su
da je ova veličina taman za mene. Ali isto tako ih ima prilično puno. Cijela, znači, do ovdje je napunjeno. Taman za mene. Ok, idemo probati jedan ovaj cracker. Ok, keks nije toliko sladak kao i krema. Čak je malo i slan u nekim dionicama. Jako je crna čokolada. Ona crna čokolada, znači nije ono... Malo je kao gorko. Nije pretvrdo. Ali ja mislim ako se pojede zajedno ovo sa ovim pilim, da će balans okusa biti ok. Idemo pojesti ovaj. Mogu reći da, s obzirom na cijenu ovoga, pošto su prilično skuplji nego normalni ovi slični keksići, nije nešto wow. I neću ga više ni kupovati svakako. Ovo sam samo htjela da probam jer svi pričaju o ovome. Imaju dosta reklame, ne samo u Bosni nego i u cijelom svijetu. Ali da vidimo kako to šmeka sa svim ovim zajedno. Ok. Evo kako je mekana ova svugdje ima. Zajedno je već bolje. Znači, moja preporuka je da se ne odvrće i ne ide posebno svaki dio, nego sve zajedno. Svugdje po zubima ostaje, kao i svi ostali ovi keksovi. Sve u svemu ok su, ali nisu nešto wow s obzirom na obzir. Probajte ih ako niste, ali što se mene tiče ja ih više neću kupovati jer isto tako šta ja znam, mislim ne jedem inače često ovo, a nisu baš ni vrijedni cijenu koju imaju jer su skuplji od ostalih normalnih, možda čak i ukusnih, ne može, nego i ukusnih keksova. Tako da do vas je. To je to. Poješću ih još par za danas. Neću sve ovo pojesti ipak. 37,5 grama šećera. Jagode ću da jedem jer sam ih jučer kupila. Ok, ništa. To je sad to. Uskoro ću probati da sredim i taj drugi klip pa da vidimo šta će ispast od toga.